Zbog čega balet u mom svetu? Svi se pitaju i svi kad u stvari čuju za balet, kažu jao, to je lako, to se samo skače, podižu se noge, ali u principu ljudi nisu svesni koliko je to teško i za koliko žrtvovanja treba za jednu takvu umetnost. Balet u mom svetu, došla sam do samog naziva za ovo, zato što se okrećemo na decu koja su ometena u razvoju. Pokušat ćemo na najbolji mogući način da im objasnimo šta je to balet, da je to jedna predivna umetnost gde je potrebna jako velika upornost i želja da sve što radimo, u stvari radimo našim pokretima, da pokazujemo ljudima sve našim pokretom. Ja sam Marijana Penović, nastavnica baleta u Baletskoj školi u Novom Sadu, apsolvent pedagogije, uskoro ću vjerojatno biti i pedagog, već veliki broj godina radim sa decom, od predškolskog uzrasta pa i u osnovnoj školi i u srednjoj školi. Tako sam došla na ideju da se bavim sa decom, evo kao što ovdje piše, sa Downovim sindromom. Downovim sindromom, ali ćemo ubaciti i neku decu koja imaju autizam, ali u određenim njihovim mogućnostima koji se ne boje muzike, jer je to jako teško. Jako su zahvalni, jako su osjećajni, emotivni i iskreni, pre svega. Kao što vidite na ovim slikama, imamo u inostranstvu puno dece koji sa Downovim sindromom igraju balet, ali kod nas, nažalost, toga nema. Ja sam želela da napravim neke radionice gde ću to njima, naravno, besplatno omogućiti, zato što oni, mimo svih tih njihovih problema, imaju jako teške, jako skupa lečenja i na taj način sam želela da malo preopteretim i njihove roditelje, u stvari da ne plaćaju klasičan balet. Vodit ću ih u osnovnu baletsku školu gde će videti kako se održava jedan čas, gde ću im pokazati kako se pravi jedna predstava, zatim u pozorište pogledat će predstave zanimljive, naravno dečije, kako se šminkaju balerine, kako prave frizuru, naravno šminkeri to rade, omogućit ćemo to i njima, da se onako osete posebno ispunjeni na neki njihov način i za sve to će nam biti potrebni, naravno, štap i sva ta oprema u kojoj bi oni mogli da rade, kostimi i tehnički uslovi koji su nam potrebni za rad. Novac ćemo potrošiti na iznajmljivanje prostora, na sam koncert završni koji ćemo prikazati široj zajednici. U koncert ćemo ubaciti i učenike srednje škole za muzičko obrazovanje, srednje muzičke škole, ubacit ćemo glumce i naravno baletske igrače iz Srpskog narodnog pozorišta, gde ćemo svima prikazati šta smo mi spremili tokom naših radionica, gde ću u stvari ja njih učiti neke osnovne stvari o baletu. Na kraju moram da napomenem da je inkluzija prisutna u našem obrazovanju i da deca su, koja su ometena u razvoju, već uključena u školski sistem, ali nažalost kod nas to jako teško ide i sporo, ali prosto eto, moja želja je to da uključim decu ometena u razvoju malo više u balet nego što je sad trenutno kod nas uključeno. Šta ću uraditi dalje posle ovoga? Već sam ostvarila saradnju sa Milan Petrović školom, to je škola za osnovno i srednje obrazovanje osoba s ometenim u razvoju i povodom tako ću ja da nastavim da radim sa tom decom. Svi oni zahtevaju da mi njih bolje razumemo, da im se malo više posvetimo i kroz balet mislim da će im to biti onako najlakše, da će biti najbezbrižniji i da će im to stvarno koristiti.